Ekonomska kriza u Grčkoj se delimično okrivljuje za jučerašnje prilične gubitke na berzama. U samoj Grčkoj vest o velikom finansijskom paketu za oporavak izazvala je tragične proteste. U sukobima demonstranata i policije, koji se u Atini nastavljaju danas, poginule su 3 osobe. Ovako je Atina izgledala danas, narod protiv policije. Desetine hiljade Grka protestuju zbog mera koje uvodi vlada, oštre štednje koje će da izazove smanjenje plata, penzija i povećanje poreza. Neki od demonstranata su zapaljivim bombama zasuli državne automobile i zgrade i kamenicama gađali policiju. Nad ulicama se nadvio oblak suzavca. Svi ti protesti su cena koju Grčka plaća za paket pomoći od 144 milijarde dolara koju je pozajmljuje Evropska unija i Međunarodni monetarni fond. Pod kojim uslovima? Bez mera štednje nema ni pozajmice. Sporazum je veoma težak. Nemaju izbora, ali mislim da ukazuje na ono sa čime će se suočiti i ostali radnici eurozone. U Nemačkoj, koja će obezbediti najveći deo paketa, kancelarka Angela Merkel vrši pritisak da se akcija hitno sprovede. Ovde se ne radi ni o čemu manjem nego što je budućnost Evrope. Analitičari strahuju da bi u slučaju pada Grčke to moglo da se dogodi i ostalim rizičnim zemljama kao što je Portugal, pa i, što još više zabrinjava, Španija, što bi povećalo pritisak na finansiranje Međunarodnog monetarnog fonda. Zabrinjava to što će cela stvar, ako grčka vlada ne bude mogla da sprovede mere štednje, nastaviti da se razmotava. Grčka je za sada u stanju mirovanja. Turisti ne dolaze na Akropolj, škole i bolnice su zatvorene, a hiljada ljudi su umjesto da odu na posao izašle na ulice.